Sad, da bi bili aktuelni, samo za kraj, ti si juče imao s predsjednikom Svilarovom sastanak, samo u naznakama da kažemo, jer još uvijek nema nekih konkretnih rešenja, šta dalje kada je naš tim u pitanju? Ništa, imali smo dobar tim, neki će otići, neki valjda hoće da ostanu, ne moraš imena, ali ono što je izvesno u ovom trenutku. Pa ne, obavit će se ponovni razgovor sa svim tim igračima, izneće im se trenutno stanje u klubu, sami zato... Jesu oni spremni za razgovor? Jesu, jesu. Svi osim? Svi, svi su spremni, ovaj, svi hoće razgovor s Kosanovićem, znači više Kosanović neće da igra košarku, prestaje s aktivnim bavljenjem ovaj, košarkom. Znači sa svim igračima ćemo baviti razgovore, tu je velika, te, znači najveći problem je pitanje, veliko je pitanje da li ćemo uspjeti Danilovića da zadržimo, jer on ove godine stvarno ima odličnu sezonu, ali nam i tako želja da zadržimo igrača od prošle sezone. Postoji, kao i sami znate, veliki finansijski problem, opet smo u bezpravici, malo para do kraja godina. Tako da, evo, to je jedini problem. Juže smo razgovarali, dogovorili smo se ukratko šta i kako. Dok sam ja tamo na pripremu, uglavnom će naš što se ranije biti preko telefona. Ja ću evo za vikend da obavim razgovori sa nekim ljudima vezano oko dovođenja igrača, ali opet nećemo dovoditi nikog dok ne vidimo šta će biti sa igračima, postojećim igračima. Da. Kad se vraćaš ti iz Litvanije? Ja bi trebalo tamo, znači nekih 20. bi trebalo da budem ovde u Spirotu. 20. avgusta. Dobro. Kad počinje prvenstvo? Prvenstvo... Liga naša. Naša liga počinje, ja mislim, 5. oktobra, tako da će... Da, imaš vremena za sve. Ne, oni će 10. će Milan Stavili, moj pomoćni trener, Pižan, početi pripreme. 10. ja ću se priključiti tamo posle nedelju dana. Pokušat ću malo i ranije dođe, znači nedelju dana ću da mu se priključim i onda ćemo da nastavimo sa pripremama, tako da je to tako.